Ovog prepodneva javljamo se iz odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Živo je ovde, ima i studenta, ako se ne varam, ali tu su i mališani dole na donjem spratu i sami znate da su počele da rade dve grupe, vaspitno-obrazovne grupe u sklopu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, ali ovog jutra pričamo i o projektima. Moja prva sagovornica Bojana Nikolić, profesor na Akademiji. Bojana, videla smo se pre nekoliko dana u gradskoj upravi, lep povod, kolege iz nekoliko zemalja u sklopu jednog međunarodnog projekta, Erasmus program je u pitanju, negde finiši, bili ste, ako se ne varam, bar po reakcijama, dobri domaćini. Tako je, imali smo najavljenu studijsku posetu kolega u okviru projekta Think, Apply, Share. Bili su nam u poseti kolege iz Italije, Grčke, Turske, tako da su imali priliku da se upoznaju sa načinom obrazovanja, sa metodama rada koje mi ovde imamo. Išli smo u mlekarsku školu, imali su prezentaciju dualnog obrazovanja u Tigru, odnosno u prostorijama škole je bila zbog procedure ulaska koja je malo komplikovanija. Posetili smo tkačku radionicu, tako da su bili impresionirani, tempo je bio intenzivan i jak, otišli su puni utisaka, drago im je što su bili ovde. I čini se ono što smo mi dobili kao povratnu informaciju u razgovoru sa njima je da se taj sistem po kom rade i oni i mi ne razlikuje. U stvari da ste tu negde svi na istom zadatku, ali da se po sličnoj metodologiji radi, da je u stvari princip Bolonje aktuelan i kod nas i kod njih. Upravo sam htela da kažem istu misao da nas je negde Bolonja poravnala na evropskom nivou, tako da sa malim nekim kulturološkim i obrazovnim razlikama svi funkcionišemo u donekle istom ritmu. Pored onog osnovnog plana i programa koji realizujete za sve studijske programe, tu su i projekti, to je aktuelno, ovo je jedan od projekata, šta je ono što Akademija realizuje u ovom trenutku kada su projekti u pitanju? Možda da krenem sa projektima koje smo već završili. Ki projekat, čiji je rezultat Centra za celoživotno učenje, o tome će vam malo detaljnije reći profesorka Mirjana. Dokumentacija je predata, u Briselu je, u procesu pregleda, imamo dobre povratne informacije, projekat je trajao jako dugo i mi smo onako izvukli sve što smo mogli u smislu poseta drugim zemljama, u smislu opet te razmene iskustva koje je u stvari najdragoceniji produkt ovakvih projekata. Imali smo projekat u sklopu ministarstva, Musical za decu je bio aktualan prošle godine. Ove godine i dalje nastavljamo u tom ritmu dramskih radionica, da se tako izrazim. Trenutno radimo projekat Culture Bridging, koji pokriva ambasada Republike Bugarske, odnosno Bulgarian Development Aid. Projekat se sastoji u pripremi pozorišnih predstava. Naši partneri su ovog puta ograničeni na taj Pirotski okrug, to su predškolske ustanove i osnovne škole iz Pirota, Babušnice, Bele Palanke, tako da smo do sad već realizovali neke radionice i neke susrete. Pripremamo predstavu tradicionalnu u okviru dramskog kluba koji će se održati u maju, pozvaćemo vas da vidite, ona će ujedno biti promocija za taj festival koji će biti maja 2024. godine. To zvuči daleko, ali to jako brzo doći. Da, brzo proće vreme. Eto, već smo zakoračili u proleće, još malo, da kažem, mislim da se negde studenti oslanjaju na rokove, ali tako, to su im neki vremenski markeri, brzo će se završiti i ova radna godina, ali i pored toga, tu su sve aktivnosti koje su vezane za pripremu nove radne godine. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama puno. Čuli ste informacije vezane za projekte, ono što je važno da znate je da još jednom napomenemo. Ovo vreme, sada da kažemo negde april mesec, je vreme kada se uveliko pripremaju ne samo srednje škole, osnovne škole, već i visokoobrazovne ustanove za promociju svojih programa o ovoj temi i ostalim aktuelnostima sa profesorkom Mirjanom Stanković-Đorđević, specijalistom psihologije. Hvala vam na vremenu. Eto, Bojana je napomenula, dobra ta međunarodna razmena i to je, da kažemo, test i za đake, ali test i za profesoru. Ali da se, vratit ćemo se na ono, celoživotno učenje. Čovek uči dok je živ, je li tako? Da, evo, koleginica je pomenula projekat koji je završen u okviru Erasmus Plusa, zvao se KI, Keep Education Yourself. To je projekat koji je imao niz koristi za nas, ali jedna od najvećih koristi
kako bi sad rekli ljudi, benefita, jeste upravo to što smo osnovali Centar za celoživotno učenje i tim u stvari omogućili prosvetnim radnicima Pirota, ali i svim zainteresovanim, da pod našim krovom mogu da se stručno usavršavaju. U ovom akreditacionom periodu Zavod za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja akreditovao nam je 5 programa i bismo jako ponosni na to. To su programi iz oblasti umetnosti, likovne, muzičke, scenske, jedan program vezan za nenasilnu komunikaciju i jedan program vezan za nove osnove programa Godine uzleta. Dakle, to je nešto što je nama jako važno, a nadam se i prosvetnim radnicima, pre svega kažem onima koji žive u Pirotu i koji su do sada imali mogućnosti da čuju neke programe, da se usavršavaju, ali vrlo često su morali da putuju zbog toga. E, sada ćemo mi u centru moći da radimo edukacije svih prosvetnih radnika, ne samo vaspitača, tako da se nadamo dobrom ocenom. To olakšava iz ekonomskog ugla, morate priznati. Čovjek treba da odvoji vreme, da odvoji novac, da ode, da ostavi iza sebe gomilu obaveza koje ga ponovo čekaju. I ovo je u stvari još jedna potvrda da Pirot negde dobro funkcioniše na svim tim nivoima. Eto, spomenuli ste nove osnove programa. Tu su sada i mališani. Studenti imaju prilike ovde na licu mesta u stvari da svoja znanja primenjuju u praksi. A tu su naravno i prosvetni radnici na svim nivoima. Upravo tako. Mi jesmo škola sa tradicijom dugom čitav vek. A s druge strane, uvažavamo i pratimo i potrebe lokalne zajednice, tržišta i mladih ljudi. Da uvažavamo potrebe lokalne zajednice i da imamo lepu saradnju s lokalnom zajednicom, upravo govori ova činjenica da pod našim krovom rade od februara dve vaspitne grupe predškolske ustanove Čika Jova Zmaj i naravno time smo pomogli lokalnoj zajednici ustanovi Čika Jova Zmaj da smanje liste čekanja za upis u vrtić, ali s druge strane dobili smo kvalitetnu nastavnu bazu za naše buduće vaspitače, za naše studente, tako da je korist obostrana. Naravno, ja kažem, mi uvažavamo i potrebe tržišta i trudimo se da pratimo potrebe mladih ljudi. Mi jesmo škola za vaspitače, tačnije odsek Pirot u okviru Akademije Niš, međutim, pre dve godine smo akreditovali jedan program koji nam je ovako baš važan i značajan. Osim programa Strukovni vaspitač, od pre dve godine imamo program koji se zove Poslovni informacioni sistemi. Lep odziv smo imali u prethodna dva upisna roka, nadamo se da će i sada biti tako, sigurno i bolje. Naime, pojavila se na tržištu potreba za kvalitetnim kadrom koji će biti obrazovan ne samo iz oblasti informatike, nego i menadžmenta. I upravo takav program, te predmete iz ovih dve oblasti nudi smer poslovni informacioni sistemi. Kažem, u saradnji sa lokalnom zajednicom i podrškom lokalne zajednice i u saradnji sa našim kolegama iz Niša, iz Akademije, ovaj program je zaživeo i nadamo se da će imati dosta studenata, tim pre, i vrlo smo ponosni na činjenicu, da radimo po dualnom modelu visokog obrazovanja. Apsolutno važno, nama su poslovni partneri pre svega Tigar, Michelin i još neke druge privatne firme. Nadamo se da će se i neke druge priključiti jer je jako važno da studenti uz teorijska znanja dobiju praktično upravo ono što nudi dualni model. I da kraj ovog razgovora da kažemo, ali tek ćemo pričati, jel tako, o upisu, izvolite? Pričat ćemo o upisu, ali imam još jednu novost koja je ovako aktualna u našoj školi, a to je da smo podneli zahtev za akreditaciju još jednog studijskog programa, medicinska sestra vaspitač. Dakle, uz ova dva programa koja već žive, medicinska sestra vaspitač je program koji nudi studentima znanja ne samo iz oblasti obrazovanja, vaspitanja, dečice predškolskog uzrasta, nudi medicinska znanja, znanja iz oblasti zaštite zdravlja i ne samo to. Jako važna činjenica je da će diplomirane medicinske sestre vaspitači moći da rade ne samo u predškolskim ustanovama i u zdravstvenim ustanovama i u ustanovama socijalne zaštite. Nadamo se da ćemo već ovog
juna upisati buduće medicinske sestre vaspitače. To je nešto što je jako važno nama i nadam se da će doprineti da naši mladi ljudi, maturanti, ostanu da studiraju u gradu Pirotu. I da ovom informacijom zaokružimo ovaj razgovor, a tamo kada se približi vreme, je li tako, za upis, onda ćemo i o brojkama i o broju slobodnih mesta, je li tako? Mi radimo uveliko na promociji za novu školsku godinu i nadamo se da ćemo je uspešno i privesti kraju. Možda i ovo prilika da pozovemo maturante da dođu u školu, da se upoznaju sa našim programima i naravno da im poželimo dobrodošlicu u našu školu. Hvala još jednom. Hvala vama. Da, mnogo novosti na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Tek ćemo se ovde sretati i sa profesorima i sa studentima. Sada je već vreme i za rokove. Možda studenti i ne viđemo u tako velikom broju. Imaju predavanje, ali lepo je čuti da ovde se čuje graja deca u stvari. Radi i vrtić, tako da mnogo razloga da se ponovo ovde i srećemo i pričamo o novim aktuelnostima iz ove visokoobrazovne ustanove.